Ti jebe mamu, bre, u pičku. Što sam je napala? Nisi jela? Kako, bre, ljudi mogu da jedu toliko to minje? Znači, što provocira Maju sa Filipom. Ako neće Filip da te jebe, pa je problem. To problem, sam tako rekla. Dok mogu, mogu. Ono, znaš kao, šta ti je kao? Od kada radiš to? Nemam pojma, stvarno. Kao šta radim? Kao te, a ne zajeva. Kako samopoznanje, mlade žene. Počeo da si igra dijalet, ja? Misliš? Dao sam mu ga fizično. Nemaš ti pojma. Nemaš ti pojma šta će se desiti. Znam. Kako se zdribanjem? Zdribanjem? U dobro što. Čije su ovo gace? Nacija znači. Gdje su ovo gaće? Da vidim, brate. Moje! Moje stvarno. Zabravio si ih. Hvala ti. Moguće si ih zabravio u tuš kabini.